Zovem se Lara Korać, iz Beograda sam, rođena sam 1988. godine. Po zanimanju sam student. Žena sa Dedinja. Jako slikovito. Dečko, znaš gde su vrata? Ušao si na njih i izađi napolje. Se ovde rodila na Dedinju? Jesam. Ceo život. Ja šta, široko, galo. Pa da vidimo to, ako pređemo na neke krupnije stvari oko miraza i to. A jel? Znači, zavudao jesi, ali miraz ništa. Pa ne znam, vidjet ćemo.